Hello, dobrodošli svi još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas vam snimam baš omiljeni tip video, odnosno child vs teen video. Nadam se da će vam se svidjeti, jako sam se potrudila oko ovog videa, zato što znam koliko obožavate ovakav tip videa i zaista se onako trudim onda da vam što češće to snijem, a kad god imam neki povod i da vam pokažem eto kako sam se ponašala kada sam bila mala, kako se ponašam danas. To kako se ponašam danas možda i nije toliko lepo, ali generalno želela sam da vam pokažem kako se to tinejdžeri i mala deca ponašaju u globalu, odnosno neke stvari koje smo radili kad smo bili mali, neke stvari koje radimo sada, i vidjet ćete koliko smo zapravo bili tako preslatki, premedeni i koliko smo bili puni ljubavi kao deca, i eto, mogli bi to još češće da praktikujemo sada kada smo malo stariji. Tako da uživajte u ovom videu i ljubim vas sve puno. Prva stvar jeste pripremanje čestitki. Dakle, kada sam bila mala, uvek sam onako pripremala čestitke za baku, mamu, sestru, ono koga sve ne, i želela sam onako dosta da ih obradujem, birala sam njihova minine boje papira i tako dalje, i zaista sam toliko o tome vodila računa, a sada prosto stvarno onako me mrzi i svojim pošaljem poruku za srećan Mart. Jej! Uskoro je 8. mart! To znači da treba da napravim poklone baki. Da, baka voli crvenu boju, tako da ću njoj obavezno dati crvenu papiru. Zatim mami, Sari, evo već sam počela da pišem. Draga Saro, šta bi se moglo da napišem? Ne mogu da napišem samo draga Saro, srećan ti 8. mart. Ipak je moja seka pisac. Mislim, ona mnogo lepo piše, moram nešto lepo da je napišem. Ali nema veze, ukrasit ću sa divnim šljokicama i cirkonima. Joj, kome se još imam? Imam i tetki, i drugoj tetki. Pa mogla bi nekoj drugarici u školi nešto da napravim. Kako volim 8. mart. Gde si, kokice? Koji je danas datum? Jo, ne, danas je fucking 8. mart. Sjećam se ono kad sam bila mala pa sam kao pravila čestitke onom baki, tetki, mami. Znači, presmešno, hit. Ma što je ovo na Instagramu? Svi čestitaju jedni drugim 8. mart. E, ajde, onda bi bilo kao okej, mislim, poslaću im poruku, ono, šta god. Kao je, ćao bako, desu što ima, srećan 8. mart, tebra. Mislim da je ova poruka odlična i jedva čekam da im bako odgovori. Ko će još da se zamara s onim pravljenjem čestitki? Sljedeća stvar jeste kupovina poklona. Kada sam bila mala, naravno nisam izlazila napolje, nisam volila da im kupujem poklona, ali uvijek sam žela nečim da ih obradujem, pa bi im upakovala nešto što ja do sada nisam koristila ili tako već nešto. A sada se samo bunim i žalim kako sam sav novac potrošila na poklone. Uskoro je 8. mart, pa pošto ja nijem svoj novac, dobro je da sam sačuvala ovo labela što mi je mama kupila još odavno. Sigurno neće ni provaliti da mi je ona kupila. Onda će ja ovo da ih poklonim za 8. mart. Koliko što misliš da to dobra ideja? Mogla bi da ih upakujem ovo labelo u neke od ovih papira. Mislim, ne znam kako će to izgledati, pošto nijem ugrasni papir, ali mami će se valjda sidjeti, a ja će se dosta potruditi oko toga. Ovo je ostala labela, ovo jedan je za baku, a ovaj drugi je za seku Saru. Joj! Šta ću da tetkama da poklonim? Znam, znam, jedno su gumice, ne tamo. Jedna gumica za tetku, druga gumica za dadu. I onako se ne uvek žele kako nikada nemaju čime da vežu kosu. Koliko što misliš, je to neka dobra ideja? S kim ono beš idem na kafu danas? Jo, brate, koliko sam poklona kupila za ovaj 8. mart, imam osjećaj nemam dinara u novčaniku. Pa uopšte nije bila šala. Samo račune mogu da vadim iz novčanika, pogledaj ti ovo. Dinara, nemam dinara! Ovaj 8. mart će me ubiti. Mrzim 8. mart. Sljedeća situacija jeste kupovina cvijeća. Kada sam bila mala, naravno nisam mogla da idem sama po cvijeće, pa sam onda budila tatu i da čekala da ode i da odemo zajedno da kupimo mami cvijeće i da i nešto lepo priredimo. Dok sada sam bukvalno u fazonu, a daj šta će cvijeće, to je onako na kraju uvene. Predivno kada te probodi zvuk ptica. Koji je danas dan? Danas je 8. mart! Idem da budim tatu, idem da budim tatu da kupimo mami cvijeće! Tata i ja smo kupili mami cvijeće za 8. mart i to je sve u mojoj omiljenoj rozi boji. Toliko će se obradovati, ja toliko volim da obradujem svoju mamu za 8. mart ili bilo kad, samo da ona bude sreća. Meni je najbitnije da moja mamica bude sreća. Idem da je probudim i ja sam posebno tražila ovoj cvećarki da stavi ovo srce unutra da bi vidjela koliko je volim, jer srce je simbol ljubavi. Sunce, mrzim sunce. Evo mi ga, telefon,
spavanje sa telefonom kao stil života, koji je danas datum? 8. mart, znači, ubiću se. Kada sam bila mala, pa kao odem za tatom pa kupio mami cveće. Pa sam ja bila retardirana, brate, cveće onako ugine. Mislim, ovo ne, šta god, šta ćete mami. Sljedeća situacija, mislim da je ovo jako, jako poznato svima, to je spremanje kuće. Kada sam bila mala, uvek pospremim svoju sobu da bih obradovala mamu i onda je pozovem i kao obradujem i pokažem mi kako to soba sada izgleda. Međutim, sada to me toliko mrzi i najradije bih samo ležala i spavala kako sređivanje sobe ili kamoli kuće. Jo, kakvom haosu mi je soba, moram sve da pospremim, pa da onda obraduje mamu kako mi je cijela soba sada jako čista i ureda, da vidi da sam ja jedna odgovorna devojčica, jej! Samo sve da pospremim, joj, šta sam napravila ovaj nered? Ništa lakše od pospremanja sobe, jer će to toliko obradovati moju lijepu mamu. Kotice, pa ti si opet došla na moj sto. E pa moram da pospremim sada sto. Ali ti možeš da ostaneš tu, zato što to mami ne smeta. A ja da čekam da ga pospremim, tebi će biti udobnije, a i obradovat ću svoju mamu. Šta je ovo, ono sva ekipa piri za daci od ranog jutra? Princeza Tatjana, danas je 8. mart, mislio sam da je bilo lepo da obradujem mamu. Važi, ti obraduj. Ti pospremi kuću, ja ću nešto lepo da je kupim, volite tata. Kao nije dovoljno, to sam kupila 4 poklona, to sam potrošila sve pare, sad je kuću da sprijem. Ma daj, ajde, brate, stvarno, samo nešto traže od mene, ono, nikad im bre ništa nije dosta, nikad nisu zadovoljni. Mrzim varinje zubova iz mašine, mrzim. Moj život nima smisla, samo vadim neke zubove, spremam nešto, ali meni nije 8. mart, šta, meni nije 8. mart, pa dobro. Sljedeća situacija jeste da kada sam bila mala, obično pozovem tatu i nađem nešto čime bi on mogao da obraduje mamu za 8. mart, dok sada također nađem, ali ne zbog toga što želim da mama bude srećna, nego da bi ja mogla dobro da se provedem, ali ostanite sa mnom i pogledajte ovu scenu. Još jedna vrlo bitna stvar je ostala da se uradi za mamu, ali ja sam mnogo mala, mama me neće pustiti da izađem i kako da je kažem za šta mi treba novac? Znam! Sad ću tatu na poslu i onda ću da mu kažem i onda ću da mu pozvaću ga na fiksni i moram da se tamo pričam i onda uzem fiksni telefon i da mu kažem da on ide i da kupi maminjine omiljene kolače! Samo da me mama ne čuje. Halo, halo, dobar dan, Srđan Stanković mi treba. Tata, slušaj, sutra je 8. mart, znaš, pa, da, dan žena, pa znaš šta je 8. mart. E, pa, mislim da bi bilo jako lepo da odeš u poslastičarnicu i da kupiš mami njene omiljene kolače. Mama bi se tako obradovala. Lea, ljubavi, s kim to pričaš? Mi, mama, igram se sa Mariji se igram. Dobro, dušo. E, tata, čula me mama, ali to treba da bude iznenađenje. Ajde, tata, ljubim te puno, da čekam da te vidim, mama će se tako obradovati. Ćao! Bukvalno, ja sam jedina osoba iz razreda koja nikad nije sama kod kuće. Ono, svi stalno prave neke žurke, nešto. Meni su stalno tu mama i tata. Znači, koji smor, koliko se slažeš? Pa, naravno se slažeš, brate. Zapravo, ovaj 8. mart uopšte ne mora da bude toliki shit. Da, mogla bi da zovem tatu i kao, znam. E, tata, gde si, šta imaš, šta radiš, kako ti je na poslu? E, imala sam neku ideju, mislim, znaš, ono, ti i mama ste već dugo godina u braku i dugo ste se zabavili prije toga i sve, pa, eto, mislila sam da kao, eto, neku zahvalnicu, što je ona s tom već toliko dugo, da izvedeš na neku večeru uz 8. mart i mislim da bi to svakako prijelo i da bi ona uživala. Tata, ona voli romantične večere, nemoj tako da mi govoriš, ona to voli i onda će se mnogo oduševiti i obradovati. A možeš onda postoješ negdje da izvedeš, pa što duže da ostane to onako, kao nekad. I to je bilo sve što se tiče ovog videa, ukoliko vam se dopao, obavezno ga lajkujte, obavezno se subscribeujte na moj kanal i komentarišite ispod ovog videa da li vam se dopao i da li se vi pronalazite u ovim scenama. Ljubim vas sve puno i vidimo se u sljedećem videu, ćao!